Vera Patarić, rođena Somborka, udajom je došla u Bački Monoštor, gde je otvorila svoju kuhinju, a svu hranu koju prodaje sama priprema. Okruženo šumama i Dunavom, u ovom selu nedaleko od Sombora žive Šokci, Srbi, Romi, Mađari, Nemci i svi su jednoglasni u tome da su pre svega Monoštorci. Kako je svaki početak težak, posebno kad dođeš u novi grad, Vera kaže da su je meštani dobro prihvatili. Ona je, zajedno sa mužem, kuhinju otvorila pre 6 meseci i nada se da će uskoro posao i proširiti. Ja sam dosta 7 godina išla u Nemačku. Znači, suprug je u Novom Sadu bio sa decom sam i u Novom Sadu ima takih objekata što se tiče tih minih kuhinjica. I onda, naravno, ne stigne da skuva ovo. Ono. I to je tako i krenulo i nama se javila želja. Ja stvarno volim da kuvam i uživam u tome. I onda smo nama bila želja jednog dana da mi otvorimo nešto naše, da mi pokažemo ono što smo mi naučili i što volimo da radimo. E sad, naravno, tu ide spekt raznih okolnosti, ostali smo bez roditelja, jedno, drugo. I onda smo, eto, hvala Bogu, uspeli kupiti kuću. I onda je to krenulo mic po mic. I eto, želja nam se ostvarila. Trenutno sam ja ovde sama, ali eto, daj Bože da to još se onako fino za da krene, pa eto i suprug da mi se pridruži. Pošto je on majstor za, eto, za ribu, za paprikaš riblji, to je specijalac. Stvarno moram reći. Verina kuhinja radi od ponedeljka do subote, a na meniju su svakojake đakonije. Od supe, paprikaša, punjenih paprika i sarmi, do pečenog i pohovanog mesa. Trudi se da na meniju jednom nedeljno bude i riba, a uvek ume da iznenadi i nekim novim jelom. Trenutno danas imamo mlince, što je narod stvarno baš lepo prihvatio i meni je to jako drago. I uvek im ubacim neko novo iznenađenje, što oni možda su jeli nekad davno ili možda nemaju sad vremena to spremiti, tako da uvek kod mene mogu naći nešto novo. A otkud potreba za ovakvom vrstom kuhinje na selu, pomislit će mnogi. Prema Verinim rečima, dosta žena iz sela radi u inostranstvu, a ima i dosta starijih ljudi. Ostaju porodice kojima nema ko da kuva ili koji od poslova ne mogu to da postignu, pa im tanjir kuvane hrane u toku dana dobro dođe. To nam je u stvari bio cilj kao eto da pomognemo tim starim ljudima. Tako su i cene napravljene da bude svima prilagodljivo da, eto, da mogu sebi nekad nešto kupiti ili nešto da bi jeli, a eto ne mogu spremiti ili nemaju vremena. Tako da smo se mi u stvari bazirali na to, međutim, za ovih 6 meseci se pokazalo da tu stvari svi kupuju. Znači, od mladog sveta do starog radimo i dostave, tako za ove eto, stare koji ne mogu doći, mi imamo naš sin radi dostavu, tako da eto, usput malo ih i obiđe, popriča s njima, tako da u suštini, što kaže ono, dobro i njima, dobro i nama. Bački Monoštor jedno je od onih sela koji obiluje turističkim ponudama. Meštani su eko, odnosno ruralni turizam prepoznali kao način da se očuvaju i priroda i kulturno nasleđe. Te ne čudi što je selo uvek puno kako đačkih ekskurzija, tako i turista iz drugih država. Jedan od turista je zašao i u Verinu kuhinju i to na samom početku rada. Moram pohvaliti da je naše jelo čak otišlo i u Hrvatsku preko, tako da mi to onako bila čast da je čovjek došao iz Hrvatske, iz Osijeka i da je kod mene uzeo hranu i odneo preko njemu i suprugu. Tako da mi to baš onako i drago i onako ponosna sam. Šta je uzeo pa jelo? Pa imamo jedan dan u nedelji kad imamo eto, ribu i to uglavnom ovu pretežnu ribu što je ovde u ovom podnevnju, znači od babuške, terpana i tako, to naše domaće. I on je bio oduševljen i kad je prvo je čuo, znači on je došao sasvim slučajno po papriku, pošto mi ovde u Monoštoru dosta imamo proizvodjača paprike. I čuje za nas i izrazio želju da eto vidi šta je, mada nismo veliki, ali dobro. I kad je došao, stvarno se oduševio i rekao ja moram ovo poneti meni i suprug. Iz Francuske imali smo goste. Letos biciklisti, pošto smo mi tu kao, jesmo mi, što kažu, slepo crevo i okruženi smo sa 7 mostova, ali interesantni smo, ima dosta toga da se vidi i da se pokaže, tako da smo imali, eto, goste iz Francuske i to smo uspeli, eto, da se sporazumemo.
Od sve hrane koju sprema, Vera je naročito ponosna na svoje kolače i pite. To je baš onako domaće linzer testo koje ja sama pravim. Znači ništa nije fabrički, sve je ručno rađeno. To sam ja eto došla na ideju, pošto su kad smo otvorili ovo, uvek su me pitali imaš nešto slatko? Imaš nešto slatko? E sad, pošto je to bilo leto, malo je i ta vrućina i to, te kremaste kolače, ja to za sad ne pravim. Daj Bože da to onako se zahukta baš jače, pa ćemo i ubaciti tako nešto i filovano. Ali ovo su uglavnom lenije pite i njihov standardno kuglov koje nema slavlja, ne prođe bez kuglofa. Tako da eto, pravim te pite od, sa jabukama, sa višnjama, sa orasima, sa sirom, s makom, tako da eto, bundevaru, što se vidi iz priloženog, dobijamo bundevare od naših ljudi, eto, na poklon, i onda eto, njima pravim i bundevare, tako da eto, sve jedno s drugim. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.